mitskih spoznaja. U jeziku bogova naš poznati književnik i pomni istraživač svetskog i srpskog duhovnog blaga spliće i raspliće specifičnu sagu o poetskom stvaralaštvu od takozvane prvobitne poezije sumerske, vavilonske, antičke, sve do današnjih dana. U njoj je utkano skoro 38 vekova u kojima je nastajala, nestajala i ponovo otkrivena riznica, pre svega duhovne poezije. Ovo je samo deo iz recenzije knjige Jezik bogova sa pesnicima vekova. Autor knjige je Dimitrije Milenković, profesor dr. Ljubiša Mitrović, recenzent knjige, sa mnom u studiju, autor, književnik, gospodin Dimitrije Milenković. Dobar dan, dobro mi došli. Bolje vas našao i uvek sa takvim šarmom da vodite emisije sa pesnicima. E, hvala. Ja jako volim poeziju, da vam kažem. Jako mi je drago što ste danas moj gost. Žao mi je što sinoć nisam mogla da budem na promociji. Pretpostavljam da je bilo fantastično. Važno je da se sad srećemo. E, da, da se sad srećemo i da ja evo držim vašu knjigu u ruci. I samo da kažem, vi poklanjate gledaocima, je li tako? Da. Prvi koji se jave ove dve knjige poklanjam, a vama ću naknadno dati. Sa posvetom. Sa posvetom. Tako je, dakle 018-415-0703, izvolite, javite se ko želi knjigu. Kažite mi kako je moguće 38 vekova da ste uspjeli u knjigu da smestite? Znate kako, biti sa poezijom decenijama. Više od 7 decenija sam ja pisao poeziju i objavljivao na 12 jezika. Moje knjige su izlazile i u Italiji, i u Rusiji, i u Bugarskoj, i u drugim zemljama. U Makedoniji su prevođene moje knjige, objavljivane u mnogim antologijama, ne samo u bivšoj Jugoslaviji, nego širom Evrope. Ja sam gostovao i družio se sa najznačajnijim piscima kroz decenije. Bio gost i imao književne večeri u Upsali, dalekoj Upsali, u širom Norveške, u Italiji. U Italiji izašla moja knjiga Senza Noje iz zabranih pesama u ediciji Poeti dal Mondo, pesnici sveta. I u Italiji su prevođene moje pesme u mnogim časopisima. Ja sam kao čovek koji se bavio kulturom, kao urednik za kulturu i predsjednik odbora za međunarodnu saradnju, sarađivao sa mnogim, ne samo piscima, nego stvaraocima iz svih oblasti širom Evrope u toku decenija mog rada. I naravno, pisao sve vreme poeziju, ali i studije o pesnicima. Poznata je moja studija, izlazila je kao feljton u Politici u 26 strana o Branku Miljkoviću, koji je moj drug. S kojim ste drugovali, tako je. Bili smo zajedno, on je bio predsednik literarne družine Njegoš, a ja sam bio član, ali on je voleo da se posle tih sastanaka vraća sa mnom tu mojom ulicom, sada Prvomajskom, a u to vreme Stojana Protića, i onda smo i usput govorili stihove jedan drugome. Objavio sam puno knjiga, Troknjiž je jedno o Nišu, Stevan Sremac i Stari Niš, koje je isto izlazilo kao feljton u Politici. Izašla je knjiga razgovora sa mnom o stvaralaštvu mom, a pre svega i iznad svega o poeziji Dimitrije Milenković, Život i stvaralaštvo. Te razgovore je vodio profesor dr. Nedeljko Bogdanović, poznato ime iz naše kulture i sa Filozofskog fakulteta i jedan od najboljih znalaca našeg jezika i književnosti, naravno. I tako, kroz decenije, tekstovi u ovoj knjizi su 20 godina objavljivani, pre svega u Politici, tamo sam imao od 2002. do 2004. godine
rubriku jednu Ars longa vita brevis, život je kratak, a umetnost večna. I tako govore pesnici jezikom bogova. Tu je i odgonetka na posljednje, na korisama je odgonetka zašto se ova knjiga zove Jezik bogova i šta je jezik bogova. Mislim da je to vrlo značajna definicija. Uh-huh. Šta je, hoćete vi da kažete ili ja da pročitam? A možete da pročitate, bit će izvorno bolje. Aha, ovo, jel? To. Jedan arheolog bio je pesnik u pravom smislu reči, jer se tako pridružio rečima Helderlina da su nagoveštaj od vajkada jezik bogova. Moćni zaštitnik antičkih pesnika kome pripada Delfijsko proročište, Apolon je među prvim znao da izrazi suštinu stvaralačkog čina pesnika, ističući da oni do kraja ne izgovaraju, ali i ne skrivaju, već nagoveštavaju. Prelazno, ja bih rekao, aha, umetnost u prolaznom traži trajno, u trajnom večno. Ako je domovina umetnosti zemlja, njen cilj je nebo, a putevi su joj zvezdani. Upravo oni koji se nalaze na tom putu, makar da su malo kročili, oni su pravi umetnici. A mi imamo običaj da umetnicima nazovemo i one koji tek slute šta je umetnost. Tako je, ili ne slute uopšte, da, ali dobro. Da. Kažete, 10 godina vam je bilo potrebno da... 20 godina, od 2002. Da... kad sam počeo da objavljam u politici, aha, tekstove u rubrici Ars Longa Vita Brevis, pa evo, do maja mjeseca, u maju je preminuo moj dragi prijatelj, pesnik Tomislav Mijović. Moj veliki prijatelj koji je bio u mladinskim godinama urednik najznačajnijeg omladinskog časopisa Vidici, a sticajem okolnosti prešao u rodni Zaječar i bio je poznat samo sa jednom knjigom na nogama, a kad je objavio preko 20 knjiga, onda su počeli da ga zapostavljaju, jer nije bio u Beogradu, nego je bio u Zaječaru. Umro je u maju. Ja sam u politici objavio dubok orfički trag Tomislava Mijovića, kojim završavam 6. poglavlje ove knjige. Toma Mijović je zabeležio, i ja sam zapamtio te stihove, kad su ti podsečena ili spaljena krila, pesmom se tad uznesi lepotom lepih reči, prizovi krila orla, krilatog jabučila i svaki uzleti let od zaborava spreči. To bi bila poruka pre svega za mlade ljude koji počinju da stvaraju. Biće iskušenja, biće svega. Da, teško je probiti se, jel da? Teško je probiti se danas. I pravim stvarima tako teško je se prepoznaju, pogotovo u našem centru, ako je neko van njega. Ja sam do duše već, čim sam stupio u Beograd, dobio nagradu Beogradskog univerziteta. To sam htjela da kažem, vi niste imali taj problem, bez obzira što ste iz Niša. Za mene nisu postojali problemi, da vam kažem. Ja nisam znao šta je problem. Moja poezija je takva da ona prilazi duši. I sudeći o tome treba, o tome su govorili, 87 kritičara je tumačilo moju poeziju. Studija puno je objavljeno. Dobijali su prve nagrade za eseje, kritičari, tumačeći moju poeziju i tako. Ali da ne pričam ja sam o sebi, dragoceno bi bilo da izvorno naši gledaoci saznaju šta je sve o meni pisano. Nešto od toga je ušlo u knjigu, je, tako? U knjizi. Mm-hmm. Nedeljko Bogdanović je to izdvojio ponešto kad je radio na ovoj knjizi Dimitrije Milenković, život i stvaralaštvo. Uh-huh. Vidim Desanku Maksimović, vidim ruske pesnike. Sa njom sam više od pola veka drugovao. Ili da? Aha. I to, tako bliski smo bili. Ona je na svojoj knjizi napisala posvetu meni da smo veliki prijatelji. Uh-huh. Da. I tu je jedan moj duži esej o njoj i o svim susretima. Njen brat je živeo u Nišu, bio je istaknuti lekar
i prvi je imao rentgen u to vreme u ulici Nade Tomić, a sada generala Tranijeja, tu do hotela Niš nekadašnjeg. I ona je volela da dolazi u Niš i kad je brat preminuo, zbog sna je dolazila, a nikad nije propuštala priliku da se ne vidi sa mnom kad treba da dođe. Najavljivala je da će doći. Aha. Branko Miljković, Borislav Radović, sve velika, zaista pesnička imena. Jer može ovo i kao udžbenik da služi, ja to sad pitam. Studentima? Da. Na fakultetu, na književnosti? Jel može i njima da posluži? I da li imamo... Kažem, da li može da posluži ovo i studentima književnosti? Kako da ne, znate kako? To je jako specifična knjiga. Oni koji pažljivo čitaju tu knjigu vidjet će da je u njoj čitava antologija stihova. Od prvobitne poezije koja je nastajala pre 38 vekova u epu o Gilgamešu, koji je nestao netragom, pa pronađen na glinenim pločicama i opet se pojavio. Tako da je preko epa o Gilgamešu otkriven i sumerski narod. I tu ima citata Potop, o kome Biblija piše, on je bio davno, davno još u sumersko vreme. I ja sam izdvojio najlepše stihove o tome. A ideju da to poglavlje napišem dobio sam u Upsali u pozorištu Totem, kad sam odlazio da gledam predstavu Gilgameš, a onda su tražili da ja recitujem svoju pesmu Noje. I onda su moji stihovi počeli da se prepliću sa stihovima, veličanstvenim stihovima iz prvog epa svetske civilizacije, iz tog praskozorja civilizacije, tu na sceni pozorišta Totem. I ja prvo poglavlje sa pesnicima vekovima, zapravo završavam stihovima iz epa o Gilgamešu. Ovo je 35. je li tako vaša knjiga? 36. A za manje od mjesec dana izlazi 37. Knjiga poezije. Duboki damari zemlje. Aha, knjiga poezije, je li da? Knjiga poezije. I dalje pišete? Pišem. Ne prestajete. Ovo sam pisao do maja mjeseca. Ove godine, ili da? Poslednje poglavlje. Ono je izuzetno zanimljivo. U svetskoj literaturi to ne postoji. Zove se Sa stihovima na usnama među zvezde. O čemu razmišljaju i šta govore naši kosmonauti pre nego što poleću među zvezde, među galaksije. Njih prate najveći naučnici, kosmolozi. I oni govore stihove. Koje stihove? Ja pronalazim te stihove. To su stihovi Majakovskog, Puškina. Stihovi Puškina, Evgenija, Onjegina. I ona divna, nadahnuta pisma Tatjane, svom voljenom Evgeniju. Pišem vam šta bih znala bolje. To sam napisao početkom ove godine. Poglavlje koje je izuzetno zanimljivo za svetsku literaturu. Zanimljivo. Jer kosmonauti govore, i ja citiram te stihove, i stihove Majakovskog, koje je poslednje napisao pred smrt, kad je taj revolverski hitac prošao kroz tu vrelu glavu kao poslednja misao. Mnogo vam hvala što ste bili danas moj gost. Ja se nadam da ćete doći i kada vam izađe knjiga poezije. Biće mi zadovoljstvo da pričamo o njoj. Da iskoristim i vaš šarm da pomogne mojoj poeziji. Hvala vam zaista puno što ste danas došli. Izuzetno mi je drago, zaista, i baš sam uživala u ovom razgovoru. I meni je zadovoljstvo bio što sam sa vama malo se družio. Tako je. I što smo se upoznali. I što smo se upoznali, jeste. Hvala vam na svemu. Hvala i vama. Dimitrije Milenković, moj prvi gost danas bio. Idemo muziku, slušamo nastavku, pa reklame, pa se vraćamo.